neće ostati samo igra. Pa nek se igra. Pokaži kako bacaš. Ajde. Evo ti još baci. Ajde. Mama donijete baci. Sad čekaj. Ajde bacaj još. Ajde. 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 Ajde pričaj nam malo nešto. Ajde. Vidi bebi. Ovo voli da pritišće. Ajde. A sad baš neće da priča. Ajde pričaj nam nešto. Ajde kaži. Šta imaš da kažeš? Ajde kaži nešto. Anđela. Šta imaš da kažeš? Kaci, Zeko. Kaci. Kaci. Aj sad se igram. Igrali si mamu. Ajde kaži nešto. Kaži čao baba, čao deda, čao striko, čao strina, čao Stefane. Ajde kaži im nešto. Anđela. Kaci, Zeko. Kaci. Neće se snira zube. Ajde pokaži zubiće da vidim. Ajde pokaži zube. Ajde. Pokaži zube, Buzo. Buzo pokaži. Ajde. Buzo pokaži zube. Ajde. Gdje je ono što se... Ovo? A to pritišće, ali sad neće. Vidi, bebi. Vidi. Ajde. Češ to da izgledamo da početi. Ajde, razbacuj sve. Šta kažeš? Ti. Šta kažeš? Aj kaži nam još jedno. A bi našla je se to. Kaži. Kaži. Još jedan dio. Bravo.